Dimitrije, zašto sam te zvao? Tu su ovi stariji, ali evo ti kažem. Tebe smo imenovali, ja tako kažem, kao naslednika Lazara Rašića. Tako da čuo sam da si radio tokom ovog leta, da si odlučio da eksplodiraš, pa evo da mi ispričaš malo o tom. Pa ništa, bio sam u Beogradu, sam radio sa jednim trenerom koji je meni jako blizak sa Dražom i radio sam mesec dana, mesec i po i radio sam ovde sa Markom drugi deo sezone. I tako da jako sam trenirao i spremam se za sezonu. Skrupnio si se, sad si prava momčan, a? Nadam se, pa malo sam. Jesi porastao malo? Jesam, nadam se. ne znam dalje, ove patike malo daju. A je tako, koliko si sad visok? 192. 192? Da. Bravo. Šta ti odgovara? Jedinica, dvojka, trojka? Dvojka najviše. Dvojka šuter? Tako. Ruka nameštena? Pa ima još vremena. Ima još vremena. Predivna je atmosfera, ja sam razgovarao i sa njima. Predivna je atmosfera ovde, svi trenirate uz osmeh. Tako da, to je još jedan, da tako kažem, otim. Još jedna snaga ovog tima. Pa pre svega, mi smo svi ovde, svi se znamo. Svi smo nekad u nekom periodu igrali jedan sa drugim. Tako da, bukvalno, ovo je stara ekipa. Tako da nadamo se znamo, već znamo kako igramo i... Stara proverena ekipa. Tako da. Ono što je takođe lepo, makar meni, to je da tu ljubav, tu emociju, to iz slučionice prenosite i na nas, tako da tu smo zajedno i bit ćemo zajedno i sad do kraja. Naravno, duga je sezona, publika treba da bude tu kao šesti igrač i da se borimo zajedno. I mi ćemo pomagati. Tako. Niko, veliki Dika si postao, samo na...